ili sam pak ja njihov gost, ne znam. A daj mi jednu pesmu, ajde da počnemo s pesmom. Može li tako? Danas nije bilo muzike, a ja sam gledao se naviku na muziku. Daj mi jednu najskuplju, evo. Dajem ti mogućnost neku najskuplju. Najskuplju? Deo neke najskuplju. Ima ih mnogo. Može li neka? Ima ih mnogo, pa hoćemo neka koja mi je prva pada na pamet. Ajde. Ovih dana još sam isto tvoj. Dok daljina naše svetlo gasi, da li sam ti davni nespokoj ili osmeh što ti lice krasi. Živim da te volim, ne prestaje da boli, ponovo me tuga pokida ko brodolom. Živim da te volim i opet nebo molim da se svaka zvezda zove tvojim imenom. Au, svaka ti čast, ali dok sam te slušao sada kako pevaš, ja sam najmanje izvukao 15 pitanja. Nebo se, neću te sada o tome pitati. Danas je ova limunadica sa zaslađivačem, malo ću vas poštedeti. Kada si najviše plakao poslednjih 10 meseci? Kada sam čuo ćerkice. Jel to najemotivniji dan? Uf, da. Jeste? Definitivno. Videti svoja dva anđela posle, eto, koliko je to bilo pred jedno tri meseca, znači posle 7 meseci. Nešto neprocenjivo. Šta da ti kažem, nema, da, definitivno najemotivniji trenutak. Kada je bio najtužniji dan? Najtužniji? Pa najtužniji će vjerojatno biti danas. Znači, kad se budem susreo sa porodicom svojom. Koga očekuješ u publici? Očekujem sestru, možda oca i prijatelja. Šta ćeš ih pitati ili pak šta će oni tebe pitati? Kog pitanja se plašiš? Joj, vrti mi se 100 nekih pitanja po glavi. Ne znam ni da ću imati odgovor na bilo koje pitanje u tom trenutku. A šta ja njih da pitam? Oni su gledali sve ovde, nemam šta ja da mnogo njih tu pitam nešto. Da li si očekivao da ćeš ući u finale? Pa jesam, ja uvek očekujem iskreno. Čemu god daj da kažem da se takmičim ili šta god da radim, uvek očekujem da bude među najboljima. Tako da, među onima koji ostaju do kraja, ajde, ne mogu da kažem među najboljima učesnicima, pogotovo nakon ono što sam ja uradio, ali da idem do kraja u svakom smislu, da. To jesi, jel? Da. Kada ustaneš tog 11. jula, šta će ti biti u glavi? Da li ćeš nastaviti putem koji si pošao, da li ćeš nastaviti da se baviš muzikom, šta dalje? Da, naravno da hoću, pa moram da se izdignem iznad svega ovoga, ne smem da, što se kaže, padnem u krevet ili da upadnem u neki vid depresije, a mnogi u mojoj situaciji verovatno bi upali, tako da ja moram odmah da se izdočim iz toga, moram odmah da se fokusiram naravno na svoju decu, na porodicu i na muziku. Šta ti se nije dopalo u tvom učešću? Naravno da mi se nije dopalo da javno napravim prevaru i da povredim nekog ko je toliko učinio za mene i ko se toliko borio za mene i s kim sam bio 8,5 godina, ko mi je rodio dvoje dece. Želim ti puno uspeha, pamet u glavu i slušaj pitanja koje će ti danas i gledaoci, ali i tvoje najmiliji postaviti. Želim ti zaista puno uspeha i neka najbolje pomoći. Hvala ti puno. I vidimo se kada izađeš, a onda ću postavljati ona mnogo žute. Nek vam je onda Bog u pomoći. Baš, vidimo se. Ali dok ne dođemo do tog dana, stižemo i do lepog Miće. Pa kako da ne...